sam profesionalno 2004. kad sam napravio novi objekat, ovaj tamo koji ste videli. Pre toga to je bilo usitnjeno, malo za svoje potrebe. Kući sam čuvao krave u nekim tamo objektima koji su bili stari i oronuli. I onda sam želao da napravim jedan novi objekat u kome ću da držim krave, da imaju sve uslove i da tu bude dobra proizvodnja. Ja sam ciljano išao, znači kupio sam plac i onda sam napravio farmu muznih krava. Sam početak je bio, to su moji, to jest imali tri krave. A danas imam otprilike 65 krava u proizvodnji, a ukupno 120 grla. Dnevna proizvodnja je od 1200 do 1500 litara mleka na farmi. Od kad sam nabavio robota za mužu, koji je jedinstven na ovom području, popravio se dosta kvalitet mleka i sada je mnogo bolja litraža mleka, jer svaka krava mi je povećala po nekoliko litara mleka. I perzistencija je dosta dugačka, to je vrlo bitno za ovu proizvodnju. A pored toga i dosta nam vremena štedi, sam robot i muža koja traje 24 časa, puno nam je lakše. Više mleka ima na robotu nego sve ostale prethodne muže. Na robotu i dobijaju koncentrovani deo obroka gde je zdravlje životinje popravljeno u smislu da manje acidoze, manje količinu koncentrata dobijaju u jednom hranjenju, već su ta hranjenja podeljena na 3 do 4 puta i tu je mnogo bolje zdravstveno stanje životinja. Uzeo sam kredit za uvoz, uvezo 4 grla i tako kreće naša saradnja. E, kasnije, posle su bili i jedan, drugi, treći, peti, deseti kredit. Ne znam koliko ih je bilo, kako sam se razvijao i rastao i imao potrebu da kupujem nove mašine, opremu. Tako je, znači, naša saradnja je bila sve bolja i sve jača. Od kad su se zatvorile filijale u Jagodini i Svilajncu, ja sam malo imao bojazan kako će to sve dalje da funkcioniše, ali prelaskom na online bankarstvo puno je bolje i efikasnije i puno vremena mi je uštedelo sam taj vid poslovanja. Poslednji kredit je bio u saradnji sa USAID-om. Taj kredit je bio za izgradnju silosa i za celu infrastrukturu na farmi, betoniranje svih puteva što u nekom narednom periodu treba da odradimo.